Tamo posle smo od doktora ustanovili da ima frakturu lobanje, znači fraktura lobanje, krvarenje iz uha, prelom ruke na 2 mesta i povreda noge. Znači teške telesne povrede i sad je na ozbiljnoj terapiji da ne dođe do edema glave i sad već oni znaju šta rade. Ovom prilikom pitamo dežurnog lekara zašto slučaj nije prijavio policijskoj upravi, pošto su u pitanju teške telesne povrede. Zvaničan stav po ovom pitanju nije dao ni Srpski pokret obnove, čiji je Jovana član, a u telefonskom razgovoru sa predsjednikom gradskog odbora Ljubomirom Stanisavljevom saznajemo da po ovom pitanju ne žele da se oglašavaju dok im ne bude dostupno zvanično saopštenje policijske uprave. Pa ne mogu da verujem da je takve povrede dobila sama od pada. Ja sumnjam da je nju neko gurnuo ili povredio, znači da je gurnuo ni stepenice ili nešto u tom smislu, ali ne mogu da dokažem, pošto ne znam, a ona se ne sjeća. Mada je ona u zadnje vreme, ona radi kao direktor javno-stambene agencije tu i već duže vreme je izložena pritiscima, jer ona je pokrenula baš jedan ozbiljan rad, čestito je počela da radi oko naplate tih zakupa i tu je naišla na otpor baš tih interesnih grupa iz vrha politike ovog grada, zato što se tu duguje nekih 140-150 miliona dinara, to mnogima smeta, zatim u pitanju je, planira se izgradnja stanova, 100 stanova i verovatno oni, te interesne grupe, hoće da postave nekog svog čoveka koji će da kontroliše tih 100 stanova i ja ne znam, možda i tu ima nešto, ali ne mogu da tvrdim, zaista. Otac je istakao da pošto Jovana više nije poželjna u gradskoj stambenoj agenciji, da bi on najviše voleo da ona napusti to radno mesto i da prepusti drugima da se bore i vode to preduzeće. Evo, ja sam danas bio u SUP-u i dao sam izjavu da ima teške telesne povrede i neko oni vide o čemu se radi. Znači, dao sam izjavu. Da li su lekari rekli da li je ona možda u životnoj opasnosti? Pa za sada je sve to stabilno, sve za sad u granicama normalnog. Dao sam znači izjavu, da li će ići na tužilaštvo da se vidi okolnosti, zaista ne mogu da tvrdim ni jedno ni drugo. Da li ste vi zabrinuti za život vaše ćerke i vaše porodice? To mi je najvažnija stvar. Otac je upravo i otišao u policijsku upravu gde je dao izjavu u želji da se rasvetli čitava situacija i događaj, jer bi upravo policija trebala da brine o građanima. U zvaničnom saopštenju policijske uprave se navodi da je 9. januara 2014. godine dežurnoj službi policijske uprave u Zrenjaninu obratio otac Jovane Ljiljak i prijavio da je njegova ćerka 7. januara 2014. godine u noćnim časovima zadobila teške telesne povrede na neutvrđen način. Policijski službenici su prosledili izveštaj vezano za ovaj događaj nadležnom tužilaštvu. Da podsjetimo, Jovana Ljiljak je prozvala bivše direktore gradske stambene agencije i dužnike i tom prilikom je javno iznela ko su najveći dužnici ovog preduzeća godinama unazad. Ona je tad istakla da je izložena pritiscima, ali bez obzira na okolnosti, da će se truditi da naplati milionska potraživanja velikih preduzeća godinama unazad. Ostaje otvoreno pitanje šta se zapravo izdešavalo te večeri i ko je siguran u našem gradu.